Dobro što moja kako se zove Makar Komandos, igrat ćemo... Da, Skywars. My Hypixel! My Hypixel, da. Ljubare, sviđa mi se. Jebe više pobjeda na vidimo Apexu. Voilà! Okej, bez veze. Ali nema veze. Samo ću sve da pobijem ako shvate. Okej, ovdje drži kao da je oružje, jer moramo da shvatamo da su oružje. Lal. Okej, šta treba, ovo je skenije. Vidi lik iz Kenije došao. Pa ja ću taki. Dođi malo. Šta ti mene? I believe I can die. Ne! I believe I can nova runda. I believe I can runda. VIP man. It's a VIP, yeah. 2-1-0. Point for the future. Jedinica. Izvinite što nisam dugo snimio. Učio sam. Da, učio sam lepo za takmičenje. Idemo takmičenje. To je uspjeh u životu. Desi se plasiraš i to. Pobio sam na takmičenju. 3 tačke, 3 mačke. It's tag life, you say my life, it's your nigga set, yeah. Okej, ajde da se ne bezveznjam. Idemo ovdje. Pa ovdje. Katniss! Stvorila si se. Jesi se ti mene zaglavio? Katnissuj ga! Šta sam ti rekao? Katnissuj ga. Ajde! Je ovo haker? Nije. Ali meni trebalo mnogo dugo da ga ubijem. Bez veze sam djepalo, bar iz hilacije, a nemoj me... Jej. Ovo je bilo napeto ozbiljno. Ovo video se zove Intense. Ko? Hakeru jedan, ti jedan hakeru. Dok ste Katniss možete otprilike da ubijete letećeg hakera. Da! Ja sam ubio letećeg hakera! Ili ovaj? On je leti. Vidio sam kako leti. Voljeno ne leti. Ostaje jedno. Pogodat ću. Ali sam vidio kako sam Katniss. Vidi. Što se plašiš meni? Ništa ti neću. Imao sam lepe šanse, ali nisam imao sreće parkurom. I to mi se ne sviđa.
Ne znam da li je bio haker. Volio bi da budem... Ne ja haker, nego oni. Moj drugi je predložio da igram Hunger Games na MCSG-u. Ne znam, ja lakše pobedim, a on kaže pun je hakera, trebalo bi teže. Stvarno ne znam. Vidio, ti meni kažeš iz Kenije, ti si maki, kaki. Likovi su došli. I ne moram da preskočim. Ne znam baš da ciljem da preskočim, na primjer nešto malo dosadno, previše dosadno. Ajde da idemo dole i da pobijemo sve. Da. Dođi malo da se bijemo. Dođi malo da se bijemo. I neki lik hoće da se bijemo. Ali ne dam. Tako da se bijemo. Da on pobeđuje. Uvek. Ali nije malo. Od sada. Dođi malo. Da se bijemo. Dođi malo. Ti si. Dođi malo. Pa ja sam pipi master. Okej, vreme je da se bijem. Pišem se i 3, neka. Trebam samo i Gem Hammer. Sada PvP skill. Zove se ovo, pa ovako. Ovako. Lol. Opa, malo da se healamo, pošto je malo teže. Treba da mu bacimo poison. Hop, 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 yes. Ok, ovo je jako napeto, ovo je jako napeto. Vidi ovu borbu. Vidi ko će da preživi. Koji je problem ko će da preživi? Prilike ja ću. Otrov. Sve pomaže. Ovdje. Opa. Idemo. Idemo da ga palimo. Ok. Huj. Op. Bum. Up. Yes. Tako je. Ovo je ekstra runda. Ovo je stvarno ekstra. Vidio kako se trudim da pobedimo. Da mi pobedimo. Kako je ekstra što je. Ok. Baci ovo smeća. Juhu. Opa. Ovo je Breaking 10. Ok. Ovo je Power 1, ovo je Power 3. Pobjeda. Prosta pobjeda. Ok ljudi. Ovo je napato. Ovdje. Oj. Ok. Idemo. Boom. To. Ti meni se tučeš, a? Ok. Hvala što ste pogledali. Ajde još jednu rundu, da. Još jednu rundu i to je to. Ovaj... Ja ću da igram ovom. Ja da se borim napeto. Ja sam bio. Jest. Ajde, napred, to, jeee. Ne. Da, tako. Ok. Op, jedan, oj, moram brzo do centra,
Brzo. Ajde, kuja. To. Okej. I za faction mi nisu dali drugari, nemam pojma zbog toga, ne smijem vam kažem. Zato što nije sramotno. I neferno. Katniss. Inače, u slučaju da nešto... Katniss. Ako imate... To. I idemo u Srbiju. Da se pobijemo svim neprijateljima. Idemo u Srbiju. Da se pobijemo svim neprijateljima. Opa. Hujo. Opa. Okej. Da se bijemo. Ovo je jako napeta borba, ali nije najbolja napeta. Okej. Ja ti mene zezaš? Okej, hvala što ste pogledali ovo video.